Tamo gde vlada sila, tu pomaže samo jedno. Jednostavno je. Jedan i jedan. 11. Đilas. Beograd odlučuje. Ljudi pobeđuju. Tamo gde vlada sila, tu pomaže samo jedno. Jednostavno je. 1 i 1. 11. Đilas. Beograd odlučuje. Ljudi pobeđuju. Gradonačelniče! Imamo veliki problem u saobraćaju. Veliki problem. Gradonačelniče! Protestuje protiv Vučića. Strani investitori čekaju. Na sastanku opozicije je. Sednica gradskog veća. Na sastanku je sa Jeremićem i Jankovićem. Gde je on? Sastanak je o budžetu. Sa tajkunima. O svom budžetu. Sastanak u vizi gradskog metrova. Nije tu opet nešto protiv Vučića. Ovo je nešto što ne sme da nam se dogodi. 4. marta treba da odlučite da li želite gradonačelnika koji je posvećen uspehu Beograda ili gradonačelnika kome je stalo samo do sebe i sopstvenog džepa. Zato što volimo Beograda. Obezbeđenje.